se da. A između ne znam šta je na raspravi, da li ima nešto neki nogomet. Opa! Ono je kod Ivana, da. Zamisli. Ovo je Pink Floyd, evo. Opa. Da, ne. Kao taj, to je jedan valjda od njih gitarista, neko je izašao u bencu. Skinuo je, znači. Da. Evo, gotovo.